ste jedno čekali da se ova emisija nastavi. A mi smo jedno čekali odluku velikog šefa. Veliki šef je razmislio jako dobro. I doneo je odluku. Anabela? Veliki šef je rekao ovako. Ti večeras možeš da uđeš u zadrugu. Ali postoji jedan uslov. Taj uslov je da u zadruzi možeš da se sretneš jedino sa Slobom i njegovom ženom. Može. Ili pristaješ? Pristajem, naravno. Kreni odlukom u zadrugu. Uskoro će se Anabela pojaviti u zadruzi. Kao što ste čuli, veliki šef je odobrio da uđe, ali će moći da se susretne samo sa Slobom i sa njegovom suprugom Kijom. Vanja, molim. Šta sad očekuješ da će se dogoditi? Pa, nema šta se dogodi, mislim. Već znam šta će biti. Kija je jako otvorena, iskrena. Jesi li očekivala od Kije da će biti ovakva kada uđe? Smirena, da. Prvo što sam joj i rekla, posavetovala sam je naravno, ali ona je pitala, znam u kakvom je stanju bila, sada ne pričam o tome, nije ni bitno. Pogotovo nije vredna jedna devojčica toga da ona bude tužna, rasplakana i nervozna zbog nje. U redu jeste da to što se desilo između Slobe i ove male Đogaj Lune, Đogani, kako već. A to možete pitam, da li je ona tužna zbog Lune? Da li je tužna zbog nje ili tužna zbog njega što je on ušao u tu priču? Ona je generalno tužna zbog njega, znači ne zbog Lune. Kao Luna, devojka je tako ima na svakom koraku, da se mi razumemo. Nije Luna jedina devojka koja je njemu možda pisala nešto, koja ga je zvala i tako dalje. Generalno, Luna je jedna od 1000 takvih devojaka u ovom gradu. Kakav je bio Sloba u takvim situacijama ranije? Da li je on bio onaj... Otresit. Otresit, da. Nije se dao? Nikad se nije dao. Mislim, mi to znamo, imamo i prijatelje kod kojih je radio u Crnoj Gori i koji sami kažu, ne možemo da verujemo da Sloba ne gleda drugu ženu, ali zaista je tako. Posledno što su njih dvoje inače razdvojeni, ona je stjordesa, on dosta radi. Da, da, da. On dosta radi, ona je stjordesa, ali ona je promenila posao da bi bila bliže njemu. Takođe i kada on nema posao, tačnije kada nema